Pokazat ću vam neke stvari koje mi se ne sviđaju i stvari koje mi se sviđaju ovde u Limi. Prva stvar koja mi se ne sviđa, a što je veoma lako rešiti, je što ispred moje zgrade ima gomila telefonskih kablova i ovih kablova od televizije, interneta. Znači, to je kao paukova mreža. Na primjer, da neko skoči, ne daj Bože, neko skoči sa vrha zgrade, on ne bi dočekao zemlju, on bi pao na kablove. Sledeća stvar koja mi se ne sviđa u Limi je gužva u saobraćaju. Znači, gužva u saobraćaju po meni je zbog dva razloga. Prvi razlog je što nema dobro organizovan i kvalitetan javni saobraćaj. Ovde je 90. godina donet zakon da svako privatno vozilo može da postane javni prevoz. To su tada uradili da bi poboljšali ekonomiju zemlje. Tako da, ako ste imali auto u to vreme, vi ste preko noći postali taksista. I sada svi ti taksisti stave se u traci i zaustave sav saobraćaj iza njih da bi primili putnika. A pošto se ovde cenkaju za cenu, to potraje. To nije samo ono da uđu u vozilo i nastave dalje. Svi ti autobusi i kombiji, oni to zovu mikro, koji se služe za javni prevoz, su dotrajali. Nije ništa uloženo u njih, u nove autobuse, u nove kombije ili kako god. Neki od njih voze autobuse iz 70-ih, 80-ih godina. Ti autobusi prave veliki problem, prave dosta zastoja u saobraćaju. Primjer, ovde nema trolejbusa ili tramvaja, sve ide na gorivo. Svi autobusi su na gorivo, zagađenost je 4 puta veća u prosjeku od Beograda, pogledao sam na internetu. Ono što mi se sviđa kod taksista ovde je to što nemaju fiksnu cenu. Ne sviđa mi se što ljudi generalno nemaju kućno obrazovanje. Znači, ljudi bacaju đubre na ulici. Jedu čokoladicu i bacaju na ulici. Naprimjer, baš po neki dan sam video dete, pije sok iz tetrapaka i samo bacaju na ulicu. A tu su mu pored roditelji, koji mu ništa nisu rekli. U duše nije ni samo njihova krivica, ovo je pola-pola. Ako nisam u dobrom delu grada, ovde u Limi, tipa turistički deo grada. Moja ulica je, kako kažem, pa nije bulevar, ali malo manje od bulevara, a nešto veće od obične rezidencijalne ulice. Nećete naći nigde kante za smeće u ovoj ulici. Ova moja ulica ima negde oko možda kilometar dužinu. Možda na 2 mesta samo ima kanta za smeće i to je to. Kažem kanta za smeće, mislim na one plastične kante kao što mi imamo na ulicama ili one betonske. Ovde ima vreme koje se baca smeće od 7 do 9 uveče. I ako baciš van tog vremena, dobit ćeš kaznu. Naravno, ako te vide, ako tu kote. Ono što mi se sviđa u vezi Lime, spomenuo sam taksiste što možda se cenkaš za cenu, što nemaju fiksnu cenu. Sviđa mi se kod Lime to što je ravna. Možete svuda da idete biciklom. Sviđa mi se što imaju ravne krovove. Znači, ovde nema kiše, ovde kiša padne možda, šta znam, svega možda 10-15 dana u toku cele godine. I to ako padne, za sat, dva se osuši. To je dobar prostor koji može se iskoristiti za pravljenje žurke. Pošto ima dosta mesta gore na krovu, i od jednog dela možda napravite sobu i izdajete. A može da se izgledi, imaju pravo, mogu da izglede, mogu da iznajmljuju kao stanari. I stanar u ovoj zgradi plaća porez za taj ravan krov, zato što se vodi kao da je još jedan sprat. Druga stvar je, imaju dosta ovih neformalnih poslova. Znaš šta mislim? Mislim na to što ja kad hoću kupim voće, ima jedan čovjek tu malo dalje od moje zgrade. On prodaje voće u neku ruku je to dobro, u neku ruku je to loše. Loše je što ne plaćaju porez, a drugo, dobro je što imaju novca da plate račune, da plate ovo, da plate ono.
To je nekakav vrsta sive ekonomije koju imaju ovdje. Sljedeća stvar koja mi se sviđa ovdje, govorim također iz mog iskustva, sad ne znam kako u Srbiji, zaista, ne znam, nisam ni gledao, nisam se ni raspitivao, ali ovdje kad sam došao 2016. sa broda i odlučio sam da prestanem rad na brodu i otvorio sam jedan mali restoran. To je bio mali, sad zamislite jednu garažu i u toj garaži imate lepo je uređeno, ima pločicu u jednom ćošku, to je kuhinja i tako ima jedno 5 stola. I morali smo da zatvorimo zato što u toj ulici jedna žena je bila opljačkana, a ona par nedelje posle opljačkali su jednu prodavnicu i Karol je bilo uplašeno za mene, će me neko opljačkati i ubiti zato što sam sramen. I onda smo zatvorili restoran. Uglavnom imali smo fiksni porez od $7 mesečno. I to samo ako imamo zaradu do $1.000 mesečno. Iznad $1.000 moramo da plaćamo 18% poreza. Znači, sve što mi košta je $1 ili ispod, također ne plaćam porez. Ne moram da izdajem račun. I posao smo otvorili za pola sata. Otišli smo jednu ustanovu u opštinu. Nije opština, nego je neka ustanova za poslove, nemam pojma. Registrovali smo ime firme, kompanije, kako god. I onda smo sa tom registracijom otišli u drugu zgradu, platili smo neke te poreze i ne znam šta već. Da li bilo $20-30 i to je to, otvorili smo posao. Sviđa mi se to što je regulisano da svi ovi trgovinski lanci tipa Ideja, Maxi, ovdje imaju Metro, Plazavea, Wong, to su najveći trgovinski lanci u Limi. Oni otvaraju u 10 ujutru i zatvaraju da 9-10 uveče, ne mogu setim. Što daje dovoljno vremena da ovi što rade na pijacama, što prodaju povrće, voće, meso i tako dalje, daje im vremena da imaju svoju prodaju. Njihova roba je jeftinija nego u prodavnici. Nije kao kod nas, prodavnici otvore u 7 ujutru i naravno u prodavnici sve je jeftinije nego na pijaci. Znači imaju novca da kupe ono najosnovnije. Njihova minimalna plata je 930 sola, nedavno su podigli za $20. Znači neko može da te prijavi kao, nije kako nas, koga jebe, pusti ga. Ne, ovdje te radnik prijavi, ako nema minimalnu platu, ako nema barem minimalnu platu, neće da radi. Gazda zakida platu ili tako nešto, radnik može te prijavi, inspekcija dođe i zatvoriti posao na mjesec dana. Vidio sam, imao ovdje, stavio ogroman papir preko kapije i ti ako otvoriš sada kapiju ili nešto ti pocepaš taj papir, onda ide druga kazna i možeš i u zatvor da završiš. Tako da su po tom nekom pitanju su malo bolji. A znam da ovdje ljudi imaju velike plate. Karina drugarica, ona radi kao računovođa, ima oko 1000 i nešto dolara. Njen muž radi kao menadžer nekog odeljenja u nekoj kompaniji. Tako da on ima oko 5000 sola, to mi je oko $1.500. I Karel i ja vodimo računa o novcu, vodimo računa koliko trošimo, vodimo računa svaki dan šta god kupimo, ona ima program u Excelu i beleži koliko smo potrošili na hranu, koliko smo potrošili u restoranima, koliko smo potrošili na saobraćaj i tako dalje. Mi smo izračunali da komotno, znači da imate barem 2 ili 3 puta mesečno, nedeljno meso na stolu, da imate voće svaki dan, da izađete pa jednom, možda 2 puta nedeljno da izađete u restoran. Ajde, jednom ako neki malo skuplji restoran, mi ovdje plaćamo račune, znači završeno sve, nešto delimo sa njenom majkom, ali plaćamo struju, plaćamo vodu, njena majka plaća internet i televiziju i fiksni telefon. Mi smo izračunali da mi komotno možemo da živimo sa nekih 2400 sola, to mi je negdje oko $800. Ja kao profesor engleskog ovdje, dobro, sad trenutno imam minimalnu platu, pošto sam na probnom radu, imat ću 2400 sola. Otprilike, manje više, sad to zavisi od broja časova kojih imam. Ali, na primjer, radim već mjesec dana, ukupno sam imao 27
6 ili 7 radnih sati i dobio sam 630 sola. Posle penzije, uplate za penziju, za zdravstveno osiguranje Eme, Karle i tako dalje, ja sam dobio čisto 630 sola. Sad, to jeste manje od minimuma koji sam ja rekao, ali to je zato što mi je ugovor za probni rad i što mi je ugovor ide na satnicu. Ja mogu da imam i više od 2400 sola. Ja ako imam svaki dan 4 časa od ponedeljka do petka, ja mogu da imam $1000 mesečno. Ali pošto mi je ovo prvi put da radim kao profesor engleskog, tako da sada ćutim, skupljam iskustvo i onda ćemo posle da vidimo. Znači od jedne plate. Ja nisam računao karmu, ja računam kao jednu platu. A drugu platu možete da uštedite ili ako imate svoj stan. Ako nemate, druge plate možete platiti stan ili kredit za stan ili šta god. Mislim da je malo jednostavnije i lakše uzeti kredit ovde nego u Srbiji. Na neku ruku je dobro, na neku ruku loše, šta ja znam. Naprimjer, njena majka je pre 10 godina kad su skupili ovaj stan, znači ovaj stan ima 78 kvadrata, oni su ga platili $30.000 pre 10 godina. Sada ovaj stan vredi više nego 3 puta. Beograd, iako je 5 puta manji grad, ima 10 puta više parkova nego Lima. I to ne mislim parkova samo kao zelenilo, nego ima, u svakom parku ima i igralište za decu u Beogradu, možda ili neki improvizovani fudbalski teren ili nešto. Ovde nema, ovde parkovi su samo 2-3 staze i zelena trava sa cvetovima, cvećem, biljkama i tako dalje. Nema toliko kao u Beogradu igrališta za decu. To su te neke razlike između Beograda i Lime. Ne kažem da je ovde život bolji, ali ono što želim da kažem je da imamo ove mogućnosti kao što imamo ovde, da te mogućnosti imamo u Srbiji, radije bih živeo u Srbiji. Prvo zbog sigurnosti na ulici, ovde nije toliko sigurna ulica da možete biti opljačkani svakog trenutka. Ako se vi setite nešto, napišite u komentaru pa pogledat ću i odgovorit ću. Prijavite se na moj kanal, lajkujte ga ako ga vam se svideo, podelite, znači će mi mnogo. Vidimo se u sledećem videu.